se i uživaj. Taksi radio. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Dobro jutro, slušate Naksi radio. Znam da jedva čekate petak da se družimo, da pijemo kafu, da pevamo, da igramo, a u tome će mi pomoći moja današnja gošća. Mlada, lepa, talentovana, to se podrazumeva kad je ona u pitanju. Ja hoću da kažem drugu stvar. Ona je neko koga sam mnogo zavoleo na posljednjem zajedničkom projektu koji smo radili u prošloj sezoni. U pitanju je predstava Viktor Viktorija, a ona igra glavnu ulogu, moja draga Mina Lazarević. Mina, dobro jutro i dobrodošla na Naksi radio. Ćao Žarko, bolje te našla. Hvala ti što si došla pre svega ovako rano. Znam da posle ovoga imaš i probu u pozorištu. Tako, pa fino ću da razradim ovaj glas tamo za pevačku aparat. Probu, ali nije meni ovo rano, ja ustajem u 7 svaki dan. Uh-huh. Ide se u školu, ide se u vrtić, kuva se ručak i onda da se stigne na probu u 11 mora svašta nešto se obavi kod kuće. A hoću pre svega da te pitam, evo generalno o pozorištu, koliko sad trenutno imaš naslova, nevezano samo za Terazije, da li sad ono, da li nešto novo, možda sad u pripremi? Ne, trenutno čekam početak snimanja serije. Uh-huh. A što se pozorišta tiče, tu su Ženidba i Udadba i Viktor Viktorija na Terazijama. I od ovako da kažem produkcije koje su vezane za neku salu, to je Čorba od Kanarinca. Uh-huh. U Zvezdara teatru i u Vuku igram Menjamo žene i Bračni kabare. Kaži mi, što se tiče te serije, možeš nešto da nam više otkriješ ili to sad još uvek se, ono što kažu, krčka? Pa mogu da vam otkrijem, ali neću sve, glupo je, zato što zato što će to je da bude jedno osveženje i za mene i za publiku, tako da to šta ja igram tu, dobro, niko ne očekuje zapravo. Što se tiče filma, kakva je tu situacija? Volim televiziju, volim pozorište, verovatno bih voljela i film da ga imam u većoj meri. Probala sam, malo sam ga onako takla, okusila, da. Jeste, lepo je, divno je, e sad ne znači da neću možda jednog dana da igram nečiju tetku ili baku na filmu, pa ću tad recimo da napravim fenomenalnu za film filmsku karijeru. Za film nikad nije kasno, da. Ma za glumu nikad nije za glumu, kasno, mi glumimo dok smo živi. Tako je. Pravimo kratku pauzu pa se vraćamo na razgovor. Ostanite uz Naksi radio. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Stepanova. Mina Lazarević, gost Naksi radija. Mina, znam da se baviš i pedagogijom, imaš svoju školu glume, koliko već dugo? Evo treća godina. Kako to ide? Pa svake godine drugačije situacije, mi ćemo sada startujemo od oktobra meseca, još uvijek ne znam koliko će da mi se njih pojavi. Tu su neki koji su stalni, dođu neki novi. Nikad nisam mislila da ću se baviti pedagogijom. To je nešto što je se kuvalo u meni godinama, ali nekako nije bilo vremena od posla da počnem. I eto, pre 2,5 godine se to desilo, ja sam odlučila. Bilo je neko zatišje u glumi i rekao sad ili nikad. I mogu ti reći da mi je božanstveno. I ambiciozna sam i trudim se pošteno da radim i sama držim časove. Dakle, nije ono škola nosi moje ime, a neki drugi ljudi se pojavljaju. Da. Zaista sam želala da ja sa decom radim. Za sada uspevam u tome, postižem sve. Naporno je, ali deca su čudesna. Toliko su naporna i toliko ti pokupe energiju, a s druge strane izađeš potpuno katarzičan napolje. Pročišćen, oplemenjen. Posle svega onoga što ti se desi sa odraslim ljudima, dođeš kod njih desetak koji su tako čisti, i recimo dođem na čas mrtva i istrošena i kažem, jao čoveče, sad treba čas, ne mogu, stvarno ne mogu. Sad ću da im kažem da danas ne možemo da radimo. I međutim, onda ja dođem, oni me zagrle i izljube svih desetoro i ja se rastočim u baru. Koji je to uzrast? Pa to je osnovna škola. Osnovna škola. E sad ima prvaka, mislim, uglavnom nema nekih osmaka. Ajde da kažem, oni su recimo već u nekim vodama za gimnaziju, ali recimo od prvog do šestog, sedmog ih ima. Preslatki su, obožavam ih. Lepo, pa dobro, ajde da onda i kažem, eto, za sve zainteresovane koji nas slušaju. Znači, škola glume... Na dva mesta smo. Osnovna škola Kneginja Milica u 62. bloku i Ćiril i Metodije učiteljsko naselje. Jel ima neki sajt nekako da te nađu? Na Facebooku imam škola glume Mine Lazarević. A neko gostovanje na Terazijama da sredimo. Onako neki matine da bude. Može. Eto. Matine može. Pravimo pauzu, ostanite uz Naksi radio.
slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me, stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Woo! Mina Lazarević, gost Naksi Radija. Mina... Žarko Stepanov, domaćin. Da. Znam da si ovu pesmu izvodila na svojim solističkim koncertima. To je nešto što voliš da radiš onako kad nisi u pozorištu. Da. Šta je sad sa tim? Jel imaš neke planove vezano pa nemam, za to? Pa nemam, sad sam jako zauzeta. Sad stvarno nemam vremena. Dobro, to je bila lepa stvar. Tu je bio i naš kolega Ivan Bosilčić kao tvoj gost, Ivana Knežević. Nikola Bulatović. Pa okupljam ja sve koji su slobodni i koji mogu da mi se pridruže, da nas bude onako... Kod nas je to problematično uvek okupiti toliki sastav, orkestri su skupi. I malo ljudi možda koji pevaju tu vrstu muzike. Pa ja i malo kažem, je ljudi, a malo je ljudi koji kupuju karte za to, to je veći problem. Dok ti platiš orkestar, dok platiš salu. Nadamo se onda da ćeš uskorije da napraviš jedan veliki koncert. Pa i ja se nadam. Da ću ja biti gost. Mislim, dosta više ovog. Da, stvarno ista lica, stvarno. Da, ponavljam se. Pravimo pauzu pa se vraćamo na razgovor. Ostanite u Znak si radi. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Mina Lazarević, moja draga gošća ovoga jutra. Mina, evo, aj sad, vraćamo se konačno na ovu temu, Viktor Viktorija. Da li je istina, zaista si tu ulogu čekala, ne smijem da kažem koliko? Pa ne smiješ, što su već rekao mlada koleginica. Dugo sam je čekala, ali mislim da je došla u pravom trenutku. Mislim da je došla u trenutku moje prave zrelosti i vladanja scenom. Da bi se to vodilo ovako kako ja mislim sada da to treba, mislim da mora da se ima iskustvo i kilometraža, što kažu, da. Na kraju krajeva to i nije mlada žena, tako da i treba ona da ima neke godinice iza sebe. Mislim da mi je baš došla u pravom trenutku. Kakav si osjećaj imala kad si, da kažem, konačno dobila ulogu? Sad su to vjerojatno podeljena neka osjećanja. S jedne strane velika radost i sreća što si je konačno dobila, s druge strane možda i strah kako ćeš sad to, velika odgovornost. Da li ćeš sad zaista da opravdaš to što si toliko dugo očekivali? Ne, nisam imala taj strah. Meni je glavni zadatak bio da se vratim u top formu. I onda sam došla kod Eme moje, sad mi je već i prijateljica, moja instruktorka fitnessa. U stvari nije fitness, nego je to teretano koje se radi sa TRX-om. Ja kažem, slušaj, reko, jel možeš ti za mjesec dana mene da dovedeš u red? Ona me pogleda i verovatno i sad mi je i rekla skoro, pomislim, bože, ove glumice razmažene, uobražene. Da, hoće mjesec dana. Za mjesec dana ja nju da dovedem to u red. Kao, da. Ja kažem, slušaj, reko, treba da mi dovedeš u red za mjesec dana da bi ja mogla uopšte da uđem u proces rada i u baletsku salu i tako dalje. Ona kaže, pa znaš šta, mogu da probam, ali ne mogu da ti da garantujem i moraš da dolaziš svaki dan. Ja sam rekla, ja sam uporna kao mazga i ja ću ti dolaziti svaki dan, a ti ćeš, reko,
mene uprkos mom kukanju i psovanju i bogoradanju da maltretiraš maksimalno. Verovao ti meni ili ne, ona mene dovela u red za mesec dana. Ja i sad samo da kažem... To mi je bio najveći izazov. Samo da kažemo, znači, treći, četvrti oktobar, opet ćemo napraviti pauzu, ako se slažeš, idemo malo na muziku, pa se vraćamo na razgovor, ostanite uz Maxi Radio. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Mina Lazarević, gost Maxi Radija, glavna glumica predstave Viktor Viktorija. Mina, da li su ti sad onako, da kažem, ne slegli utisci, ali uopšte kako sad vidiš tu predstavu i da li si negde zadovoljna kako je to na kraju ispalo? Da li si tako zamišljala? Pre tih godina. Da ti kažem nešto, nisam zamišljala nikako. Trudim se da se ne oslanjam na neki materijal. Viktor Viktorija sam gledala davno, baš davno, i nisam želela da gledam, čak nisam želela ni da slušam muziku, zbog toga što sam žela da potpuno pravim nešto svoje, nešto novo. A što se same predstave tiče, toliko sam zadovoljna energijom koja se desila u njoj, toliko sam zadovoljna saradnjom sa svim kolegama, toliko sam grizla, toliko sam uživala i toliko sam se prepustila tome i toliko mi je bilo lepo da, to je ono što sad publika, ja sam već videla na prvih 5-6 predstava da se ljudi ponavljaju u publici. Jako je malo izvođenja bilo, a već su gledali po 2-3-4 puta. E, to je ono što je fenomen. To je ono što nikad ne možeš da znaš šta se to desi. Kao i ono kad se predstava sklopi u par dana pred premijeru od raspada sistema. E, to su neki pozorišni fenomeni kad dolaze ljudi da gledaju više puta, a uopšte ne znaju da objasne zašto dolaze da gledaju više puta. Potpuno su fascinirani, ja vidim im izraz lica u sali. To je jedan osmeh, ali onako ukočen osmeh, potpuno ljudi ne mogu da skupe usta, ne mogu osmeh da skinu sa lica. Blagi facijali se napravio. Apsolutno, ali to je ono što smo hteli, to je ono što smo radili, to je naš posao, to je ta predstava, to je taj tekst, to je ta energija. Dakle, ljudi dođu i budu 3 sata nasmejani. Tako da mislim da smo uradili posao i mislim da će ta predstava dugo da živi dok god ja budem mogla, budem u formi. I eto, naravno, da pozovemo sve ove koji nisu gledali, da dođu u pozorišnu Terazije. 3., 4., 8., 31. Verujem da ćete uživati. Družimo se još malo sa tobom, a zato ostanite uz Maxi Radio. Mina Lazarević je gost. Slušate Imlek jutro uz Žarka Stepanova. Mina Lazarević, gost Naksi Radio ovog jutra. Mina, tvoja neka preporuka za naše divne i drage slušaoce? Ja volim da preporučujem moje predstave zato što za njih uvek mogu da garantujem da će ljudi dobro da se provedu. U tom smislu moja preporuka je Čorba od kanarinca u Zvezdara teatru. Ljuba Bandović i ja igramo u režiji Staše Koprivice. Jedna divna, predivna životna, ljubavna priča između Jece i Mede. Ona hoće da se uda, on neće da se ženi. I onda u 5 minuta isprobaju ceo život. Ali onako na jedan najdivniji, najživotniji, najduhovitiji način. To ću doći da gledam, ja nisam pogledao. Ali to je bukvalno od suza radosnica do onih drugih suza. Dakle, i onda te opet vraćam u smeh, pa te opet rastužim. Dakle, to je onako pozorište u pravom smislu te reči. Hvala ti što si odvojila vreme. I, što i da se rano. Bude sa decom što više. Deca su... Ukras sveta. Deca su zaista ukras sveta. Slažem se. Ja nemam decu, ali slažem se. Imaš sestrić. Imam sestrić i sestričinu. Eto, vidiš. Hvala ti što si bila moj gost i gost Naksi Radija. Ajde, pokaži se da vidim. Ali vidiš, neće me filmovi, pa kako onda James Bond, mislim. This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again, for this is the end. I've drowned and dreamt this moment, so overdue I owe them. Swept away I'm stolen. Let the sky fall. When it crumbles, we will stand tall and face it all. Together, let the sky fall. When it crumbles, we will stand tall and face it all together. And
Let sky fall. Žarko Stepanov, hvala ti na pratnji. Mina Lazarević, hvala ti na gostovanju. A vi, dragi slušalci, ostavite vas Dax i radio. Opusti se i uživaj. Opusti se i uživaj. Dax i radio.